počelo je obeležavanje kružnog toka kod opšte bolnice i za nekoliko dana, kada se završe sve neophodne pripreme, bit će otvoreno još jedno gradilište u Novom Pazaru, rekao je koordinator za realizaciju projekata gradske uprave Čeho Nikšić u emisiji Odgovor, koja je na programu večeras u 21.30. Nikšić je za Odgovor govorio i o drugim infrastrukturnim projektima, čija je realizacija u toku, kao i o idejnim rešenjima i planovima za unapređenje života u gradu. Urađen je projekat, dobijena je dozvola, bio je tender. Tender su dobili AD Putevi. Danas, ja trebao sam da budem gore danas, ali evo, snimamo. Vi ste večeras ovde. Večeras ovde, a pravili su misiju u toku dana. Imate odgovoran zadatak da građanima Novog Pazara pojasnite. Imamo i snimke sa mesta, sa te raskrsnice, gde bi trebalo. Pa potrebno je stručnjaka za saobraćaj. Treba se držati nauke. Da je ovo jedna od najfrekventnijih raskrsnica u gradu. Znači, Veljko Vlahović, Kraljić Marka, generala Živkovića, Hadžet. I ovde se pravi taj kružni tok, urađen je projekat. Danas se vrši obeležavanje, za 2-3 dana izgradnja. Treba da se uradi samo u toku sutrašnjeg dana će da bude gotov projekat. Čak te kažete za 2-3 dana početak izgradnje. Da, početak, tako su mi kazali sad. Znate što je usporilo malo radove? Nisu određene bile neke koordinatere, to je spravljene po osi X, Y i Z, što ti ja znam. I nije bio urađen alternativni saobraćajni signalizacija. Jer se ipak tu 1000 vozila je dnevno to da se mora da se obezbedi alternativni saobraćaj. Biće gotovo u toku sutrašnjeg dana. Bar tako su mi slučajci kazali. I onda su počinjeni sa radom.